Ovako, Rašo, hoćeš mi samo reći kako si se osjećao u agenciji Robert i kako si bio zadovoljan sa našim uslugama i sa našim timom? Bilo je super, bilo je na početku ono bilo teško, bio sam umoran, nisam spavao cijeli dan. Bilo je ono, skeptično, kako će da bude, šta će da bude, ali sve u svemu bilo je teško, ali prebrodio sam, ide ka bolje, mora da bude bolje. Jesi ti bio zadovoljan sa svim našim uslugama koje smo tebi pružali? Ja jesam, bilo super, nisam samo zadovoljan sa sobom jer nisam dao sve sebe da neke stvari rešim, ali rešit ću to kasnije, nije problem. Samim tim što znaš da ima, da postoji razlika i da treba da režiš, je već problem završen. Samo još jedno pitanje, ali ja mislim da ti ipak osjećaš drastičnu promjenu. Pa ja, promjena je Da malo malo vrijeme. to pobliže objasniš, da ovako, promjene su velike, znači treba još malo vreme samo da se neke stvari još stabilizuju. Promjene su velike zato što ja tako nisam navikao. I to je za mene nešto čudno, da spavam normalno, da jedem normalno i osjećam se ono kao u bunima. Ne Veoma možeš da je. veruješ da se vratiš u to neko stanje normalno, jel? Pa ja, treba je vremena da se ja vratim u to stanje, to nije da se me dešavalo 10 dana, 15 dana, 20 dana, to je godina, da. Da će se vratiti u prvobitno stanje, pa to znam, ali da se vrati na bolje, to je svako bi to želio. A recimo ovako, tvoje lično mišljenje u vezi gospodina Roberta? Ja sam samo zadovoljan sa njim, sa naporom i radom koji on vloži u mene. Neke stvari odmah nisu meni pridošle, ali jesu kasnije, jer bio sam i umoran, i strpljen, sve to. Ali stvarno radi svoj posao kako treba. Jako je dobro onome što radi. Ja sam sa njim zadovoljan. Kaži koliko godina si bio pod takvim životom koji sada kažeš i koliko dana si proveo u radu sa Robertom, gospodinom Ovako, pa, mnogo godina, ko zna, više, 15-20 godina, nema pojma. A osjećao sam se, uvijek sam se osjećao loše. Od prvih dana do sada, uvijek sam bio vrtoglavica, u glavu mi Pritisak. boli, pritisak, hodam kao pola pijan. To je dio mog života bio uvek. A Robert je intenzivno potrošio vremena. Ovo je ljiljani specialitet. Da vam Okay. pokažem. Dobro, nema Malo veze. džema je Pošto sam ja malo zadržala na kuvara. kuvara, onda je to zato došlo do malo, ali dobro, uspio je da spasi. Šta još želite da znate? Šta Nisi mi hoćeš da odgovorio znam? koliko dana si proveo pod tretmanom. Kažeš, dugo godina si živeo tako pod nekim Pa, nenormalnim. intenzivno sa Robertom je bilo 4 do 5 dana, ono, baš je trošio najviše vremena što je moglo sa mnom. Ovo je 8. dan, još sutra imam dane i onda idem kući. Nova To ličnost. je 9 sati. Pa, Može da se kaže. može Jel se kaže. ja ipak mislim, kad si došao ovdje u našu agenciju, da je tebe Robert obećao i rekao, on rješava sve probleme u 5 dana. Poslije 5. dana, ako ne vidi rezultate, to nije Pa, onda taj Robert. upravo je to i rekao. Jest. Upravo je to i rekao. I on je to znao, ali nije mogao da vjeruje da će neke stvari tako da Vidite se... kolike godine. Drago nam je da je tako, što da kažem, šta bi ti Poručio rekao? nekim tako vršnjacima. Ako osjećam neke tiskobe, nezadovoljstva, ne mogu da spavaju, nema energije, boli glava, nek se obrate gospodinu Robertu i neka vide šta on misli. Jer čekati toliko dugo, bolje da
sude sebi i da završe problem. Jer to su muke i patnje koje nikome ne bi želeo. Svaki dan se osjećaš bolesno, svaki se dan osjećaš umorno, moraš sebe da dižeš iz krevata, a sve te život boli, to je jako loš način života. Jako je loš osjećaj kad se tako nešto čovjek rješava, koji je man, koji pokušava i kao dete, koji pokušava da nešto radi, a mora sa patnjom i sa bolom da radi. To je nešto što... A šta, izvini što te pre... A šta bi ti lično poručio ovako, tvoje mišljenje za Roberta Vernora? Prošao si kod lekara, prošao si još možda neki tako natarenik ili ne nadarenik. On ima svoj način, jako je brz, jako je efikasan način, bez ikakve medicine, bez ikakvih lekova, sem vitamina, vežbanja, proteina i redovne hrane i redovno spavanje, da se taj ritam nastavi u pravu nekako treba. I vem želju svakome koji ima slične ili čak i manje probleme da se obrati Robertu. Da ne čekaju mnogo. Zašto čekati nešto kad se može stvarno brzo riješiti? Yeah. Jel sve što se duže čeka, sporije se može, ali vidi, Robert je očito i ovaj put dokazao, znači da neke svoje stvari rješava sve u 5 dana. Šta da kažem, zahvaljujem se Robertu i agenciji i našem timu koji će opoziti... Dobre, šešnjam poročinak. Jes. I ovako, šta bi ti zahvalio, koju bi ti Robertu zahvalu dao za to? Pa hvala na pomoć koju je pružio i pažnji. Ja sam možda jedan od rijetkih slučaja koji je on svoje vreme jako mnogo dao. 24 sata, ja? Dao je faktički, bio sa mnom 24 sata, prva 3 najgora dana, možda čak i 4. dan. Jako sam zadovoljan šta je on uložio u mene. Ali ja ću mu se zahvaliti na mom uspjehu i na oporavku i na ostalo. Kad on vidi da sam ja super, onda će... E, to je upravo njegova najveća satisfakcija. To je njegova najveća nagrada. Da ti nastaviš onako kako sada se osjećaš. Hvala lijepo.